Sara, ćao. Ćao. Kad smo jučer razgovarali, u tom osmehu sam video nadu da će biti. Važno je da si tu, da napreduješ. Sad medalja ako dođe. Sigurno da je radost da se osvoji medalje, ali nije smak sveti ako je nema. Kako ti prilaziš tome? Kako prilaziš tome? Ja bih rekao da je najvažnije da si zdrava, da plivaš, da se druži. Vredno radimo i treninzi su stalno menjamo rad treninga. Tako da sa trenerom imamo dobru komunikaciju i zbog toga napređujemo. Ti si iz Dimitrovgrada? Da. Tvoj deka, moj drug Zoran Bojčev, kaže da stalno dolaziš da putuješ, da treniraš i da sa drugih takmičenja donosiš medalje. Tako je. Pa kad neko nešto voli, on to nije mu teško ni da radi. Da, hvala Bogu. Kaže mi, prebrojavaš, koliko imaš medalja za sada? Pa ne znam, negde oko možda 10. Bravo. Kako je bilo juče? Juče je bilo uspešno. Osvojila sam treće mesto, kao što smo i čuli. Mislim da sam mogla i bolje, s obzirom na to da u proteklih 2 meseca sam u nekoj drugoj sredini, zbog škole, srednje škole, sad sam prva godina. I sad sam krenula da se već navikavam na to, tako da mislim da će u budućnosti da bude bolje. Koliko si privela i koliko je tvoj najbolji rezultat? Ja sam juče popravila na 200 metara leđnom. Ispadala sam 2.54 i 50 leđno sam popravila. Isplivala sam 37 sekundi. Leđno, teška disciplina. Je to tvoja specijalnost, juče si mi rekla ili... Ja volim uglavnom sve tehnike da plivam, ali da. Šta danas te čeka? Danas očekujem da popravim svoje vreme, plivam 100 metara leđno i 200 metara mešanje. Sara, samo napred. Hvala.